Pixi, za kraj, u znak zahvalnosti što si nam ukazao čas da budeš u 100. jubilarnoj emisiji Top 11, evo mali poklon za tebe. Da, bravo. Slika sa Maradonom, čisto da ostane za uspomenu. I to. Hvala puno. I ne mogu da odolim, a da ne pitam nešto za odnos sa Maradonom. Znači, počeo od one utakmice za tim sveta, još sredinom 80-ih. 87. Da, u Londonu, kada je on bio tamo, kada te opčinio. Kad je ušao u hotel, kao Bog da je ušao. To stvarno trebao doživjeti. Ja sam srećan sam doživio tu jednu scenu. Bio veliki hol gdje je bilo, pa ja mislim, jedno 50-ak stolova. To je utakmica bila 100 godina... Fudbalske asocijacije. FA, yes. Tako je, Fudbalske asocijacije. I u tu čast je Engleska igrala, to jest FA je igrao protiv reprezentacije sveta. Imao sam tu čast da budem pozvan i da budem deo tog spektakla. Ali tu je zaista bilo gostiju iz celog fudbalski krajev se skupio. Čak i legendarni Pele, je tako? Te sve impresije gledaš, ono, opčinjen si. I u jednom momentu ulazi mali mrav. Ljudi. Kada je on ušao sa svom svitom, žena, deca, bodyguardovi, ne znam... Baba, deda. Baba, deda, to prijatelji, braća. Kad je on ušao, otišao je uz stepenice, su ga odveli, popeo se i ovako je galerija bila. Veliki sto na galeriji. I on je došao ovako i sa te galerije, što je to bio sto namenjen njemu i njegove porodici. I on je sa one galerije samo ovako podigao ruku, pozdravio. Ceo taj hol je ustao, a ja bi si jedno 10 minuta aplauz bio. Kao čovjek Bog koji hoda, živi Bog. Ali tu počas da ti cela ta fudbalska svita od Pelea, Beckenbauera, Cruyffa, znači sve ono što vredilo u fudbalu bilo u Londonu toga dana. Elton John je bio, ma svi ovi njihovi celebrity, da kažem. I kad su ustali da aplaudiraju, a ono dozgo sa pijedestala, da kažem, pozdravlja, a on je kralj, 86. svjetsko prvenstvo, pobedio Nemačku, svjetski šampion i stvarno je bio čudo od igrača. Čudo. Ali kad sam otišao u Veronu, 1991. čuli smo se telefonom. I kaže on meni, kako si to, ja kažem, dobro, evo, došao sam ovdje, on kaže, pazi se, kaže, sad sam ne mogu da kažem šta je rekao. Veliki su to prevaranti, kaže. Italijani. Kaže, veliki su to prevaranti, kaže. Hoće, kaže, ne vole dobre igrače, hoće da ih biju, kaže. Hoće da, čuvaj se ovih defanzivaca, u smislu, hoće s leđa da te da udare, hoće da te povrede, hoće ono, kaže, ja imam to iskustvo, kaže, tukli su me kao konja. Lome noge. Lome noge, kaže, čuvaj se samo, kaže, veliki su to prevaranti. Eko, hvala ti na savjetu, čuvat ću se koliko mogu. Tako da, eto. Je li istina da si Alenu Slavicu na VHS-u puštao dupli pas sa Maradonom i da si mu rekao da je to kao da pleše sa Michaelom Jacksonom? Pa isto to, da. Ono, u tvom svetu, u muzici, kad imaš taj ples, to ti je ovo, kad odigraš dupli pas sa ovim. Znači, bez problema, lopta će ti doći. Kako god da mu je daš, lopta će ti doći. Pa to je umetnost, mislim. To su igrači koji se rađu jednom u... sa tom vrstom harizme i fudbalskom moći. Ne možeš svaki dan da vidiš.